predsjedniče, pre nekih 20 minuta završen je razgovor sa kraljom Bahreina. Možemo da kažemo istorijska poseta i istorijski korak u odnosima dve zemlje. Kakva je, šta je bilo na sastanku i evo, vi možete prvi da... Ja ne volim te velike reči, ali svakako važni susreti za nas. Važni susreti jer otkrivamo nove zemlje, nove ljude, oni otkrivaju našu zemlju i bit će mnogo dobrih kontakata i važno je da je kralj Hamad potvrdio posetu Srbiji i rekao da će mu prva poseta po okončanju COVID krize biti poseta Beogradu i Srbiji. I da bude u prve tri, mi smo veoma srećni i zadovoljni. Reč je o teritorijalno maloj, ali važnoj arapskoj zemlji, porodici koja je veoma snažna, dakle koja upravlja Bahreinom, i verujemo da ćemo uspeti da stvorimo istinske, iskrene, prijateljske odnose. O mnogo sfera smo razgovarali sa kraljem Hamadom, ali sam siguran da ćemo tek sada, kada budemo napravili, prisustvovali da to prevedemo ekonomskom forumu i svem onome što smo mi pripremili za njih i oni za nas, u saradnji od banaka, osiguravajućih kompanija, real estate-a, do poljoprivrede i vojno-tehničke saradnje, turizma kao veoma važna grana, jer mi možemo da privučemo odavde veliki broj ljudi i verujem da može da bude i tekako koristi za našu zemlju do svakomesečne saradnje i koordinacije sa, na nivou Ministarstva spoljnih poslova oko svih međunarodnih važnih pitanja u svim institucijama, organima i organizacijama. Mi to do juče nismo imali, danas imamo, oni su pokazali ogromno poštovanje prema Srbiji kao slobodnoj, nezavisnoj i suverenoj državi. Ovde su me zaista dočekali na neverovatan način i bio sam, uvek sam, a danas sam bio posebno ponosan na to što mogu da predstavljam jednu takvu zemlju koja uživa toliki ugled kao što je Republika Srbija. Naravno, tu su, danas će ministar Nedimović potpisati poseban i prvi sporazum koji potpisujemo sa Bahreinom, tu je Danilo Cicmen koji je, drži veliku prezentaciju o mogućnostima ulaganja u Srbiju, o mogućnostima investiranja u Srbiju. Znate koliko smo po tom pitanju bili uspešni u prethodnom periodu i verujem da će to doneti značajne rezultate za našu zemlju. Da li je ovom posetom Srbiji, da li su otvorena vrata, kako se vama činilo, kakav je ovaj razgovor bio, da li je bio protokolaran, da li je bio prijateljski, koliko zapravo ovi odnosi između Srbije i Bahreina sada mogu da se unaprede? Mislim, ovo je prva vaša poseta. Iz onoga što sam rekao, čini mi se da sada je svima jasno i nedvosmisleno proizlazi iz svega da ćemo imati dobru saradnju i ja verujem da će od princa Nasera, zatim Crown Prince-a, svih ostalih dolaziti u Beograd, čak i pre posete kralja Hamada i da bi ta poseta bila dobro pripremljena i da bismo mogli da pokažemo svoje gostoprimstvo, ali da bismo mogli da pronađemo sve ono što je dobro za našu zemlju. Jer ako pogledate samo iz nekoliko projekata koje smo uradili sa Emiratima, odakle su došle dodatne investicije, svi imamo koristi, a neki od tih projekata su bukvalno oni koji menjaju izgled Srbije, oni koji menjaju veru Srbije i građana Srbije u svoje mogućnosti i verujem da mnogo tog dobrog posla možemo da uradimo i sa Bahreinom. Zato sam ovde i jesam srećan to ovim se otvaraju još jedna važna vrata za našu zemlju. To je veoma uticajna država u islamskom svetu i uopšte u međunarodnoj zajednici. Da li je bilo reči o nekim regionalnim temama, konkretno odnosima na Balkanu, između Srbije i ostalih država? Pričali su oni o svojim problemima u regionu, pričali smo mi o svojim problemima u regionu. Upoznajete se, kada se upoznajete, onda to uvek radite na pametan, miran, umirujući način, saslušate, iznesete ono što je vaša politika, oni su dobro upoznati sa tim, to su ljudi, ako pogledate i gde su školovani, kakvo im je obrazovanje, kakav im je background, to su fantastični mladi ljudi, govorimo o saradnicima i o najbližoj rodbini kralja Hamada, tako da nemam čak ni posebno šta da im pričam, osim našeg ugla, da im to donekle, rekao bih, bolje predstavim i ništa više od toga, oni to sve znaju, kao i mi o njima, naravno, i o odnosima
sa Emiratima i odnosima sa Katarom, sa Saudicima i sa svim ostalim susedima. Tako da, znamo mi to svi, na tim osnovama se i sastajemo i prepoznajemo i vidimo gde bi mogli da budu, gde bi mogla saradnja da bude najbolja, ali to uvek kada razgovarate sa predstavnicima stvarno nezavisnih država, onda gledate da napravite i najbolju hemiju i da vidite kako da izvučete najviše za obe zemlje, a da ne dođete u situaciju da bilo što izgubite. Tako da, polako, gradit ćemo vremenom još bliže odnosi. Uveren sam da pre kraja godine možemo da otvorimo ambasade u Manami i Beogradu, jer mi smo, nas je pokrivala ambasada Bahreina iz Moskve. Zamislite gde je Moskva, kako će neko da obrati pažnju na Beograd. I sada verujem da će oni podići ambasadu u Beogradu, kao što ćemo mi najverovatnije doneti odluku da podignemo ambasadu u Manami. Tako da i to vam dovoljno govori o zbližavanju dve zemlje, o zbližavanju dva naroda i o tome da vidimo da će biti posla i za jedne i za druge. Da će to biti značajne tačke i za jedne i za druge. To su dobre stvari koje u svetu pravite. Da vam ta ambasada donese mnogo više dobrog nego što su troškovi te ambasade. I to je smisao otvaranja ambasade. Da li će se, nesumnjivo, onda posle ove posete i trgovinska razmena, ako se ne varam, ona je negde oko 21 milion bila 2019. godine, da li će se, nesumnjivo, uvećati? Podrazumela se, ali za to je potrebno vreme. Za to je potrebno vreme, tako da mala je razmena koja u Srbiji znao da bilo čime i na bilo koji način trgujemo sa Bahreinom, ali oni su zainteresovani, o tome će vam Bane govoriti ministar poljoprivrede više, dakle, za mnoge naše poljoprivredne proizvode, dakle, od maline do svih drugih voćki, do povrća, žitarica, oni imaju ovde nafta neuporedivo jeftinija nego kod nas, 4 puta jeftinija nego kod nas, tako da vidjet ćemo. Različite su mogućnosti saradnje i ja se tome unapred radujem. Šta ste, evo samo, izvinjam se, razmenili ste na kraju tog sastanka i poklone, šta ste vi dobili od kralja Bahreina? Pa dobio sam lepe poklone. Dobio sam one njihove brodove, dobio sam one divno upakovane urme. Uh-huh. Ono što ja znam, ja sam dao iz Kragujevca jednu fantastično rezborenu pušku, odličan kalibar, dužina cevi 600 mm, odlično urađen sa srebrnim vezom. Baš lep poklon je Kragujevac napravio za kralja Hamada. I druga stvar koju sam donao je pirotski ćilim, koji dizajnom podsjeća na neke od njihovih ćilima, kako mi je rečeno, ali sam donao baš veliki pirotski ćilim, da ne kažu da je prostirka, nego da je pravi pravcati tepih, tako da sam ja bio ponosan na Srbiju što sam tako lepe poklone mogao da donesem, a divne poklone sam i dobio. Dok ste vi ovde u Bahreinu, Evropska unija razmatra, dakle i sad i zvanično, dakle se razmatra uvođenje digitalnih pasoša, ali samo za vakcine koje su odobrene od strane Evropske unije, dakle ne i za ruske i za kineske. Kako to komentarišete, tu najavu moguću? Ja sam o tome govorio, ali ako mi date sad, moram nešto duže da odgovorim, mogućnost. Dakle, najpre bio sam sasvim iskren kada sam rekao i smatram da me niko neće kritikovati zbog toga, računam da je Evropska unija skup zemalja koje baštine demokratiju i slobodno mišljenje, te neću biti ne lično, a kamoli zemlja koju vodim, kažnjena zbog slobodnog mišljenja. Dakle, moje slobodno mišljenje je da je to vrlo loša i skandalozna odluka, suprotna najvišim i najvažnijim evropskim vrednostima. A pričali su nekada o slobodi tržišta. Sad tržište, pošto sa, makar sa jednom silom se teško izboriti, ma pusti tržište, daj da zaštitimo tržište. Pričali su o slobodi kretanja, više o slobodi kretanja više niko ne govori, već kako da ograničimo. A onda još nešto gore. Pa vi što ste vakcinisali, ali niste vakcinisali uz našu dozvolu, pa ćemo da vidimo možemo li nekako da vam napakostimo. Ne mogu ni da kažu da je kineska vakcina lošija, jer nije lošija. Ni od jedne od pomenute dve vakcine koje su do sada odobrene, ali tri, u Evropskoj medicinskoj agenciji. Dakle, sve studije u Abu Dhabiju pokazuju ne samo da nije lošija, već neću da kažem šta drugo. Dakle, ja mislim da je to vrlo loše, ali ja ne verujem prvo da oni mogu da donesu takvu odluku. Bilo bi nerazumno. Ali ta odluka ima svojih odličnih strana za nas.
Prvo, pitao bih, a kako će bez tog pasoša da prime, recimo, mađarskog premijera koji se vakcinisao kineskom vakcinom? Recimo, ja ću da se vakcinišem kineskom vakcinom. Posebno sad kad sam čuo da takva mogućnost postoji. Neću da uzimam posebne testove i neću da idem preko veze u Brisel. Znači, nema ništa od dijaloga s Prištinom. Dobro, ako im je to izbor, ja nemam ništa protiv. Ali ono što je dobro za našu zemlju, nemoj da brinu ovi naši ljudi koji su primili kinesku vakcinu, primili su odličnu vakcinu. Obezbedit ćemo i mi za 90 minuta, napravit ćemo laboratorije za 90 minuta da, možemo da im izdamo testove i da mogu da idu gde god hoće po Evropi. Nikakav problem nije. Ali ćemo mi da budemo tada najotvorenija zemlja u Evropi. Pozvaćemo 1,3 milijarde Kineza, da im kažemo, Srbija je otvorena, pa da li će doći milion, dva ili tri u posetu Srbiji, ali će moći slobodno da dolazi. Neće ići po Evropi. Jer oni ne mogu da obezbeđuju testove na svakih 24 sata. Mi možemo, oni ne mogu. Pa ćemo da pozovemo 140 miliona Rusa da dođu kod nas. Pa ćemo da pozovemo celu Latinsku Ameriku. Pa ćemo da pozovemo gotovo celu Afriku. Pa ceo zaliv odavde, koji su najvećim delom vakcinisani kineskim vakcinama. Pa Tursku, koja se vakciniše kineskim vakcinama. I sve njih nećete da primate. Srbija hoće. Dobrodošli u Srbiju svi. Napravit ćemo avioaranžmane, napravit ćemo sve što treba, kupit ćemo aviona, kupit ćemo sve, svi u Srbiju. Zarađivat ćemo i stizat ćemo ih, kao što sam mislio da možemo Nemačku po stepenu razvoja stignemo za jedno 40 godina, 50, jer i oni naravno se razvijaju. Za tri puta bi nam takvom odlukom skratili mogućnost pristizanja najsnažnijih evropskih zemalja. A ovih manjih, ovih slabijih, i čak nekih mnogo većih, a slabijih, u jednoj deceniji bismo ih prestigli. Tako da to u sve svoje loše strane ima i mnogo, mnogo dobrih ekonomskih, turističkih i svakih drugih. I mi sada recimo radimo. Ljudi odavde su veoma zainteresovani za lov, zainteresovani za posebne rizorte, moramo na tome da radimo, moramo da obnovimo, nešto smo uradili, nisam zadovoljan, oko Titovih nekadašnjih, kako ona zivu, odmarališta ili ne znam kako se to već naziva, nije ni važno. I lovišta i odmarališta, ima tu raznih stvari, dakle od Deliblata gde je bila Udba do Karađorđeva koji ima i rezidencijalni deo i lovni deo i tako dalje, da to sve omogućimo strancima da mogu da dođu da koriste, da mi uzimamo pare i da mi živimo sve bolje. Dakle, da rezimiram, što se putovanja tiče, građani Srbije da ne brinu. Oni koji su primili odličnu kinesku vakcinu, lako ćemo izdavati testove i to u roku od najduže 2 sata, dakle imat ćemo laboratorije za 90 minuta da mogu PCR testove da obrađuju, dakle da mogu da putuju, da nema nikakvih problema, za sve to ćemo da budemo spremni, ako ja ne verujem da će takvu odluku da donesu. Sa druge strane, jer to je sve jedno, dakle nisu kumulativni, već alternativni uslovi, dakle sa druge strane to će nam omogućiti ubrzan razvoj, pokazati da je Srbija slobodna zemlja, da se kod nas sloboda kretanja, različitosti, mišljenja i sve drugo u potpunosti poštuje, tako da nemam nikakav problem sa tim. E, i mene su ubrzali da primim kinesku vakcinu. Da budem iskren, mislio sam da je primim opet za jedno 8, 9 dana, 10, sad ću malo da ubrzam sa tim. Baš ću da tempiram na dan kad oni budu donosili odluku, dan posle da primim tu vakcinu koju oni ne priznaju. Pošto to radite da biste sačuvali živote nekim ljudima, a ne da biste merili po boji zastave da li vam se sviđa ili ne. Mogao bih da kažem još nešto za to, ali neću, zato što suviše smo mi mali da bismo mogli uvek istinu da kažemo u lice tim velikim. Ali mislim da je narod odlično razume ovo što govorim. Vratite se sa ovog puta isto sa dogovorom o proizvodnji kineske vakcine, a proizvodit ćemo i ruske. Da li očekujete neki pritisak međunarodne zajednice s tim u vezi? Pa da vam pravo kažem, ne verujem u to, zato što je to spas. Prvo, ima još jedna stvar, izvinite, još jedna važna stvar. Pogledajte ljudi što oni rade. Kažu, možete samo vi koji ste se sa ove dve vakcine vakcinisali. Evo, mi smo obezbedili 150.000 AstraZeneca, obezbedili smo, ne znam, 400.000 Pfizera, 500.000 Pfizera i pustite to po strani. Niko drugi nije ni jednu tu vakcinu obezbedio na Zapadnom Balkanu. Mi od Evrope ni jednu vakcinu nismo dobili. To znači da ni jedan čovek ne bi imao pravo da putuje. Ni jedan čovek ne bi imao pravo da putuje iz Srbije i iz celog regiona. Toliko o principima. Ni jedan čovek.
Tako da, a da se neko odrekne putovanja 1,3 milijarde fantastičnih turista iz Kine, koji troše sve više jer su sve bogatijih, da se odrekne Rusa svih, koji troše ogroman novac, da se odrekne Turske, da se odrekne Brazila i Latinske Amerike, da se odrekne Emirata, Bahreina, Saudijske Arabije, koji troše ogroman novac, svakim časno odluci. Ali im hvala, Srbija će biti bogatija. To je sve što mogu da kažem. A o principima iz ovoga sve što sam rekao, sve vam je jasno, ali ja želim da verujem i gotovo sam uveren da niko u Evropi ne misli stvarno da takvu odluku donosi. Ja želim da verujem u to. Ako je donesu, reći ćemo hvala, razumeli smo šta mislite i o našem regionu i o našoj zemlji, razumeli smo kakvu politiku vodite, vi svoj posao, mi svoj posao, naša zemlja će brzinom munje da ide napred. Brzinom munje. Hvala, srećan rad. Hvala.